u stvari čudi, neću da mu kažem da ne bi došlo do bespotrebnih problema. Dobro, neću. Pravnić kad kaže to. Jer ga ja ne... Pravnić da zna, to je bolje s njemu. Znam, ali sad treba počitati. Što manje informacija zna, to bolje. Jer on će se sve da se uhvati, da je provokacija, da sad ja bih mi daš potvrdu sa tu. Da je ono što danas priča istina, da njoj bitno kako se to gleda, razumiješ. Naravno da je bitno. Čemu ona to radi? Ne treba da zna. Neka je tako, ne treba da zna. Možeš da je sad čovjek da ne znam neke informacije vezane za šta ona. Da. Ne biti. Eto, to ti kažem. Moram. Hajde, šta si sve? Nije sve jasno ovaj pobriče, znači. Moram. Jedva sam ušla u ove, a mogla sam lagano da uđem pre mjesec dana. Ne znam si na koja meća. Mislim da će mi biti jedan prvi pričanica, čini mali ovaj ušao oba pita. I onda tu kreće, ovo je bespotrebno, ovo je toliko bespotrebno. Da će se sjeti šalovi pošli čestitku za vas? Samo na to mislim. Ne znam da ne mislim. I rekao je...